Spot za pesmu Dno dna je imao premijeru na MTV-u. Koliko ti to znači? Pa znači, naravno da znači, svaka promocija je dobra promocija. Ono, mislim, kao klinac, ono, si igrao na MTV i kao zamišljao sebe tu, da kao se desi to i tako da znači. Koliko generalno mislim da su spotovi važni za promociju? U principu, danas se muzika više gleda nego što se sluša, tako da su važni. Preće da isprate nešto što vide, nego samo pesmu izbaciš na YouTube. To je to, tako da su važni. A kakva je uloga interneta? Jedina. Tako da, u principu jedina. A da li misliš da je teško izboriti se sa konkurencijom interneta? Danas najčešći vid promocije. Pa i sve više ljudi je tu samim tim. Pa u principu ima dosta izvođača. A sad izboriti se je pitanje s kim se boriš. A čime se ti izgledaš po tvojom mišljenju? Pa svako se izgleda po nekom svom stilu, u načinu repovanja, tekstovima. Svako ima neki svoj vibe koji nosi sa sobom, tako da ono, neću da hvalim sebe, niti ono, tako da drugi nek pričaju o tome. A ti dosta koketiraš sa publikom, da li pitaš ih na Facebooku da li vam se sviđa ovo ili ne. E sad, zbog čega to radiš? Da li je to održavanje kontakta sa publikom u pa, cilju da napreduješ ili to ne? Ne, čisto ono, pažnje, klasično ono, reperi. A i ono, bitno mi je da znam da ono, to je čisto ono reperski, vrate, ti kao imaš kome da repuješ, u principu svi repuju. Za sebe sad svima u cilju da što više ljudi te čuje, otko znam. Povratnu reakciju od strane publike? Nekad da, nekad ne, zavisi. Što se tiče tvog albuma Ringspiel, nakon dve godine bit će konačno objavljen. Da li da, možeš da nam kažeš nešto više o tome? Dve i po godine. Ove, pa da, radio sam dve i po godine, to se odužilo i svaki put je bilo uskoro. Ove, imao sam tu problema i sa produkcijom i sa bitovima, pa izgubim vokale, pa ove, opet snimi, pa tako dalje i tako dalje. Tako da, sreća je lepa dok se čeka, tako da, dočekali smo, trebalo da iziđe za mesec dana otprilike. A zašto si odlučio da baš tako nazoveš album? Pa Ringspiel, ono, u principu meni u tom periodu bilo ovo vrteško glavi, ono, sa emocijama, sa svim stranjima koje se dešavaju, tako da, ono, kao Ringspiel, sve se vrti u krug, u principu, i to. I koliki je period u kome su nastale sve? Dve i po godine. I po godine, da, od prve pesme do poslednje. A u kojim trenucima si najviše pisao? Da li su to su bile emocije naglašene, da li su više bile tužne i srećne stvari? U principu album je raznolik, on ima svega, ima i emotivnih nekih stvari, ima i nekih gde se, ono, gde su tvrđi bitovi, tvrđa priča, ima svega. Ja gledao sam da se to, ono, da bude šareno u principu. Kada si napisao tipa pre 4 godine, ništa posebno. I kako sada gledaš na taj period, sada kada spremaš album i prvi pa, tekst to je? Napravi neko poređenje. Šta se promenilo, a šta je ostalo isto? O, ništa nije ostalo isto u principu. A poređenje je mnogo ozbiljnije sada nego ono ranije. Ono. A šta je uticalo na promenu najviše? Rad. Rad. Neko, šta znam, sazreš jednostavno, ono... A da li se tvoj rad menjao zavisno od nekih okolnosti ili od tebe lično, kao nešto su... Od mene lično, od ljudi sa kojima sam tad blejao, radio, jednostavno, ono, u principu od mene, koliko radiš. Da li je po tvojom mišljenju napredovala rap scena? Pa jest. U principu jeste, ovaj, sad produkcijski ima dosta kvalitetnih izvođača koji su neafirmisani. Ovaj, tako da jeste u principu, da. Šta možemo od tebe novo da očekujemo skoro? Spremaš neka ekranizacija spota? Ima spot za intro za album, ovaj, to će dan, dva pre nego što izađe album da se izbaci, da je spot i onda album od 19 pesama, ono, napokon da izađe. I šta misliš, da li je hip-hop kultura dovoljno promovisana?
da kažem da jeste, ne mogu da kažem da nije. Ako kažem da nije lago bi, jer ono, ima vas, ima dosta ljudi koji se cimaju. Ako kažem da jeste, nema ga nešto mnogo po TV-u, nema ga nešto što bi zaslužio, ono, tako da. Jeste, nije. Za koju izdavačku kuću izašao? Još uvijek se ne zna. Pričao sam tako s nekim ljudima. Radim kod Flame-a, pozdrav za njega. Ove, možda i samo izbacimo na njegov kanal, možda se desi nešto drugo, tako da još uvijek ne znam. I da li na tom albumu može da se naći neka saradnja? Da li ste našli neka saradnja o kojoj bi možda sada rekao nešto više? Pa, u principu ima saradnje. Na primjer, draga saradnja sa drugarom, prijateljem, Senarom. Kido bi to je takođe. Tu je Vukašin iz RFM-a, reggae band. On je peo na refrenu nekom. Ima svašta nešto. Tu je Krle, mlađi refren, Trema luda kuća, Flip Flop, Delfa. Firmisan, Ortak. I ima dosta izvođača, čuće. Pa ja mislim da je bitan, moraš da si viđen koliko god danas da radiš muziku, napreduje tehnologija, sve se menja, ono, mora ljudi da te vide, da si tu.